Jedan, dva, evo vidite, ovde je nacionalni praznik i svi dolaze ovako u ove plažice. Sad zamislite kakve su ovo plažice, da nema nikog. Znači, samo možete brodići da dođete. Ovo je stvarno bisera mana. Tako da, tomorrow maybe we come to this trip. Barbecue. Evo, braća naša iz Indije koji žive, mnogo Indusa ima koji žive ovde u Omanu. Ali možda nije niko bogat kao ja, još neki ljudi tu iz kraja. Vidite, lepo je stvarno ovaj Persijski zaliv, ovaj omanski deo. Baš lep, baš je more i slano i sve u fulu. Što bi rekao, Biza iz Kruševca, sve u fulu. Tako da, ovaj... Vuk Đurić. Vuk Đurić je jedan totalno life tajkunski. Tako da nije lako biti tajkun kao Vuk Đurić. Znači nije lako živjeti ovaj life i što ljudi misle da je meni lako. A nije... Da je biti lako, svako bi Vuk Đurić bio svako. Tako je legendice moja, ja vidim. Šta ja radim sve za moje ljude, za moje fanove, za moju braću. Samo, brate, tajkunski life ne interesuje. Tako da situacija je, da ne znam, za sve znači. Idemo dalje. Mani je dao gas, ja vidite i ovdje, mislim, ovo je stvarno prele. No, ovo je strašno. Ujede. Baš je lepo, majke. Dobro, baš. Ne mi se sviđa ovdje. Zato što je s ove strane. Ali sad kad uđemo, bit će dobro. Very nice. Lepo. Ok, no problem. You want to sit? No problem. No problem. You're welcome. Mjau, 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 uživajte u ovim. Koji je danas datum? 1. decembar, a? Smo ušli kumara u decembar, nismo još. Evo, gazda.